već bivše, ništa manje, ništa više. Sandra Prodanović, poznatija kao Sandra Afrika, nedavno je raskinula 10-godišnju vezu sa poznatim Mikišom. Nedugo zatim pojavila se vest da je atraktivna pevačica uplovila u romansu sa fudbalerom Vladimirom Volkovom. Par se mesecima vešto krio, a onda smo mi otišli na zakazan nastup Afrike kako bi saznali da li su ove tvrdnje istinite. Neću da komentarišem, a sledeće novine koje objave nešto što ja nisam rekla, tužim. Znači od sada tužim sve redom ono što ja nisam izjavila. Tako da izvolite, pa pišite šta god hoćete. Do sad vas... Ma slušaj bre ti, sad ću da te prebijem ovde. Ćutim dosta, više neću da ćutim. Ja sam sve rekla. Iako je izričito rekla da ne želi o ljubavi, mi smo ponovo pokušali. Završili smo. Hoćete biti tu na mom nastupu? Hoćete biti tu na mom nastupu? Ma šta te bre briga, hoćeš doći? Hoćete doći? Hoćete, pa odlično, vidimo se, ćao. Kaže da će leto provesti u muzičkom studiju, na nastupima, da snima novu pesmu, da je večeras došla da peva maturantima. Sve nam je otkrila, osim onog najvažnijeg. Da li ljubi Vladimira Volkova? Za tu informaciju morat ćemo da sačekamo. Više sreće drugi put.